Pa za početak bih rekla da je mentorski program apsolutno ispunio moje očekivanja, čak možda i premašio. I lično sam mišljenja da je bio ključan za moj uspeh, za moj agentski uspeh. Jako mi je značio odnos uopšte sa mentorkom, što zbog same edukacije, ali možda i najviše zbog podrške koju sam dobila za ovih godinu dana. Da, osjećam se apsolutno. Mentorski program je zamišljen na prvih 6 meseci rada sa mentijem, a drugih 6 meseci monitoringa, negde samo praćenja rada mentija. Ja sam se možda zaista posle tih prvih 6 meseci već osetila slobodno da radim sama od prvog do poslednjeg koraka sve. Hvala mi. Hvala.